Manastir postojao i pre vremena Svetoga kneza Lazara, neki ga vezuju za brata Stefana Dečanskog Konstantina. U svakom slučaju temelji manastira potiču iz 14. veka i pominje se u Ravaničkoj povelji prvi put u istoriji, a pretpostavlja se da su ovde živeli monasi isihasti koje je sveti knez Lazar primio u svoju državu kada su oni bežali sa Svete gore ispred najezde Turaka. Na to upućuju i druga arheološka nalazišta u blizini. Sve upućuje na to da je u ovom kraju, na ovom potezu, u ovoj dolini koju smo prolazili, bilo više manjih monaških obitelji koje su možda bile povezane u jednu celinu i to se obično naziva skic. To je neka vrsta monaškog ustrojstva koje je kombinacija opštežiteljnog načina života monaka i onog pustinjačkog, gde monasi žive u manjim zajednicama, ali se sabiraju za velike praznike u saborne hramove. Manastir je posvećen svetim arhangelima Mihajlu i Gavrilu, ali i najznačajniji sabor, onaj letnji, svetog arhangela Gavrila, i praznuje se istočni petak, svetli petak, prvi petak posle Vaskrsa, zbog toga što postoji čudotvorni izvor istočnik u blizini manastira, koji do dana današnjih stvori čudesa, nekih od njih smo i mi svedoci. Tada se veliki broj vernika skuplja svake godine ovde za ta dva sabora. Inače, hram koji sada vidite je izgrađen uz pomoć kneza Mihajla Obrenovića, još u ono tursko vreme, jer ovo je bilo još u to vreme deo turske države, i 1868. je završena obnova hrama, a tada je malo kasnije ošlikan ovaj ikonostas u Makedoniji. Tako da sve što vidite praktično datira iz 19. veka, ali osnova hrama, ta trikonfosna, zapravo upućuje na to da je to hram iz 14. veka i nas iz 14. veka. Ako hoćete da celivate moći svetoga Jakova Persijanca, a ja ću nastaviti reći ovo svakako još nešto o manastiru. Manastir je imao svoj procvat u srednjem veku, posebno u doba kada je Novo Brdo bilo još uvijek jedan od najvećih rudarskih centara u Evropi, ali posle pada Novog Brda ceo ovaj kraj je zapusteo. 1455. posle duge opsade Novo Brdo nije izdržalo turskoj opsadi i tada je sva muška populacija ubijena u Novom Brdu, a svi ostali su odvedeni u ropstvo. Tada je ovaj kraj zapusteo, tako da ne znamo mnogo o ovoj svetoj obitelji, uopšte u ovome kraju, šta se ovde dešavalo tokom dobrog dela srednjeg veka. Tek, rekao, u 19. veku se stvorila povoljna atmosfera za obnovu ove svetoj obitelji, što je učinjeno 1868. o čemu svedoči napis koji možete da vidite sa spoljne strane. Tako. Ja bih vas pozvao, molim da se poslužite i makar da se ugrejete malo, uđite slobodno u konak. Naša ovde ima i drugih načina da se ugrejete, ovako ima malo neke i rakije i kafe. Bog uspeh, poštovanje. Hvala i došli. Dobrodošli. Dobro vas našao. Amin. Mala je crkvica da ti ne Hvala Bogu da je pet. Čekaj da pođem sanjka. Ja lepo da čujem čoveka. I tako, Juško? Poslužite se. Nismo gledali.